deco Srbije, deco Kosova i Metohije, večeras ovde svako na svoj način, mi govorom, a vi sluhom i srcem polažemo kosovski zavet. I ja vam u ime svih građana Srbije koji su pokazali da misle kao i ja, obećavam, tako mi Boga, neću se smiriti dok Kosovo i Metohija ne bude pod kontrolom Srbije. Nije mogao Hitler da ga uzme, neće ni ovi današnji. I mi to dugujemo sebi da bismo mi živeli i našoj deci, da bi naša deca živela i da bi imala razloga da imaju svoju decu. I mi to dugujemo onima koje pominjemo s ponosom da bi nas kroz više vekova novi Srbi pominjali sa ponosom. I danas smo svi isti i danas među nama nema razlike i danas svi u srcu nosimo samo Kosovo i Metohiju. Srbija će sačuvati svako svoje dete na Kosovu i Metohiji, svaki pedalj svoje teritorije na Kosovu i Metohiji. Ne bude li Kosova, neće biti ni Srbije. Ima li Srbije?